Jo, pet ja, odavde je jak. O, su kraljevi, o, su bogataši. O, i samo pucaju. Bez prestanka. Hej, ja sam ja Baksus. Ajde, bogataši, još malo, šta vas košta? Hajde, završaj. Eto šta je kada snimate pomjako. Završavam, idem. Ok, ljudi, to je to za današnju epizodu. Mi se vidimo u nekoj drugoj. Sreća nova godina.